Zezamo se. Samo nešto da pošaljem. Nekoliko poruka. Tu mi stižu neke poruke. Evo ljudi, 11 sati i 15 minuta, mi radimo live. Napolju pada snijeg, minus 1 stepen je napolje. Evo kako će vrijeme biti. Samo sekundu, nešto ja ovdje odradim. Eto. Ajmo ići u igricu. E bre, ves. Čuli smo se pre 5 minuta i on me pita, e bre, da si. Smanjimo zvuk. Ovo namestimo. I ajmo da sad. Ti bre, sretan, ajde, pomogniš vam da sadimo bre. Mnogo velika njiva, ne mogu sam. Ima da prosečem ovde negde. Pa, to ti je profesionalizam. Vidiš, to je profesionalizam. Kad ja radim, a ti gledaš. To je profesionalizam. Mnogo ovima se sadi. Tu bi onako muziku, nego ne smijem. Če bude copyright. Pa dobro, možda uđeš i za 3 ako hoćeš, ja se ne bunim. Ovo sad to... Idi pi nešto. Mleko, ne bi. Evo da izvučem ovako liniju jednu. Da bude prava ovo, da nam bude ove stepenice. Tu, idemo dalje. Meni je dosadno ovamo, nemam šta da radim. Milk, pa normalno. Kravica. Ljudi, moramo ići da sipemo seme, još 19%. No dobro, imat ćemo ljudi. Za celu njivu neće imati sigurno, ja sad ćemo kako. Tvoja, pa tvoja kravica. Ne, moram pozivim da instaliram onaj PUBG pravi. Što si rekao? Sad će baš da ima kad vršim live stream, to je nikad vršim live stream, kad posadim ovo njivu, da odem na Play Store, da vidimo ko je taj PUBG pravi. Još 9% ljudi, semena, 8%. Evo čas da se pomijem, da se ne vraćam pozdole mrzime, možda stanem na pola reda. Ovo je Lamborghini, traktor kida. Idemo da završimo setvu, 7622. E da ljudi, nisam rekao, kupio sam njivu, da vam pokažem. Kupio sam ovu njivu ovdje sa travom, kupljamo za ovu ovdje. Mover, da, mover. 15.000 recimo, evo. To skupljamo za ovdje.
kosu da možemo da kosimo. Sva sreća pa sam popodne u školi. Sutra može spavati malo duže. Polako nam stiže ovo jutro, čim su ugasala svjetla. Sti si popio mlijeko. Ponovo se vrati ovaj. Kaže, evo mene. Mi imamo ovo da završimo i onda idem da uđem na Play Store da vidim tu novu, to je taj novi PUBG. Idemo ovdje. Vidiš šta ti na moj Lamborghini. Gle, treba ti traktor. Moj Lamborghini šta radi. Ne! Zabagovalo je. Prekinut će live, naravno. Nemoj da prekinuš live, molim te. Neće. Super. Neće prekinuti live. A ti smešno, bre. Ajmo, ajmo, završim ovo. A šta je tebi smiješno? Još ovaj ne piše šta mu smiješno. Gotovo. I nasipamo seme i da parkiramo seobrice i traktor. To još nećemo parkiramo i ćemo da pripremimo sve za žetvu. Evo prvo ovako nasipamo ovo. Sipano. Da otkačemo ovdje. Evo da kačemo prikolicu. Za Lamborghini ćemo onu veću. Za ovog manju traktora ćemo onu logičnije manju. Tako da za čas. Ovdje. Parkiramo tu negdje. Zdravim kombin. Tu i traktor, ovaj drugi. Skačemo prikolicu, parkiramo i njega. Njega ćemo tamo na onu drugu njivu, pošto mislim da ovo jedna njiva tamo će biti ovo jedna prikolica. I njega onda ovdje postavimo ovako i pred kuće. Evo tu. I save-ujemo game.
Idemo čas da pojiš to što nešto pogledam. Da vidim samo nešto. To je novi PUBG. Ovo vreme da refrešamo. Vidim kako će biti vreme. Petak sneg, subota sneg, nedelja kiša, ponedeljak kiša. Nikako lepo vreme. Dobro, Play Store. Neke poruke. Nebitno. Ajde, otkucamo. Bebe. Čekaj na sekundu. PUBG. PUBG mobile. To vam. Oficijal PUBG. Na seriju ovaj ko pre PUBG. Friend recommend header. Ready and fire. Vi brate ko pravi loot sve. Various vehicles. Ništa, ja prekidam live stream. Ja ovo idem da igram. Ljudi, idem ovo da igram. Idem samo ovdje da ga instaliram, sad nije koliko uzima. Sekunda. Aplikacija je velika. Ja nemam memorije da ga skinem. Šta ne prekidaj, idem da igram moj PUBG. Čekaj, ja moram pustiti na tablet da mi se instaliruje. Čekajte, ovako ćemo. Ovako ćemo. Kamera. Tako ćemo. Tako ćemo. Ovako ćemo. To je to. Ja, znači na Play Store. Ja moram ovdje instaliram. Ja to moram ne instaliram. Više, evo ne, ne igram. Jao, logično. Ako hoćete da skidate neku igricu. Ili bilo šta, prvo upalite Wi-Fi. Pa onda radite što hoćete. I kucite što tražite. A zašto ja sad ovdje taj PUBG nemam? Da li me zezar? Gledajte brate, nemam taj PUBG. Free Fire me prvi. Standoff, battle. Na telefonu ga imam. A ovdje ga nemam. What the fuck? Da li je to realno? Na telefonu imam. Sad te vidjeli brate. A ovdje ga nema. What the fuck? Ne, nije ovdje. Nije ovdje. PUBG Battleground. Ne. Daj mi ovaj Free Fire. Čekaj da vidim. Slično. Player Ancon. Ne, vrate, ne. Daj mi uopšte ovaj PUBG. Hitman mi daj. Čekaj, ja imam još od ovog PEGI 16. Da im šta on daje. Odkucam ovako.
16. Hunter Strike Online CSGO. Online CSGO. Ali ovo mi ne daje. What the fuck? Došao ga na telefonu, imam. Na tabletu ga nema. I sad će me terati da učinim to. Šta radi? Pa ne znam ja šta radi. Mučim muke što nema ovaj PUBG mobile ovde. Što nema na tableta, tu ga ima. Ne znam što, čekajte pogledam. Ma nema, brate. Nema, ništa, idemo ako prihvati. Aplikacija je veoma velika. Sad ćemo nešto da brišemo. Neki Instagram, što je ovo, Miljana. Dobro, ja već znam. Evo, da idem posle Instagrama. Kucam PUBG mobile, nema. Messenger. Instagram, moram brati da obrišem. Može bez, može to, bez toga, ne. A može to, bez Face. Može bez Instagrama, moram obrišem Facebook i Messenger. Obrisat ću ga naravno, instalirat ću ga lako. Idem da igramo PUBG. Samo naravno ko hoće. A čim piše PUBG mobile, verovatno će da ne može za tablet, ali brate, to je isto tablet. Ja sam normalan. Šta ja, ja ću u igricu PUBG da obrišem, nego samo da vidim sada čisto kako i šta se... Pa ću da vratim ja PUBG. 675 megabajta. Oni je normalni. Čekaj da još jedan da pogledam slike. Official PUBG on mobile, dobro. Friend or for... Se može uličiti, možete, vidimo šta sve ima, recimo. Dobro, tu se puca. Ti igrači, live, dobro. Sve bukvalno isto. Dobro. Airdrop, dobro, kola, ista kao ona, upravi PUBG, mapa me zanima, mapa nije ista, juk jeste brat ista, Kergopol, Počinki, School, Sosnovka, Military, Milta, Power, Milta, Lipovka, Jerme, Cezar, what tam, ima AV na leđe i ovo je, ne znam koja puška. Crvenoj zoni mora ići u kruk. Ok, dobro. Da vidimo komentare. Manjček je super za timsku igru, da igramo ortaci i ja, jedino što nas zanima je da li postoje mogućnost. That's it, bil to je podeli, amo da ne bismo morali da drpamo čitav tek municije na zemlju, unapred hvala. Dobro. Pa, mene čuješ, a slika se ne mrda. Čekaj da vidimo ovako stani. A sad? Se mrda.
Mislim da ono mnogo oduzima, neću ono instaliram. Idem ponovno vratim Messenger i ovo, pošto ne znam zašto je ovo slika sad zabagovala. Stvarno ne znam. Kaže sve isto, ništa. Pošto je to zabagovalo, završavamo ovaj live stream. Ako su uživali, like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, veliki, veliki pozdrav. Ćao.